Ja vidite, kum Nikola Gajić ima dobar apetit. Sin. Tata. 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 Koga voli najviše, voliš? Ti umjesto mali jedeš hleb. Malo džema za ovaj roštin. Da namožemo. Da napravimo, namožemo. Kako to da bude još slađe? Pa sam ja, trebalo bi makar mene za kao. Kasim, tata, samo džem. Mi smo sirotinja, kum. Mi smo siromašni azilanti, kume. Nemamo jednostavno, ali ćemo imati jednog dana kada Milosavo uđe u lovu. Pa, izgleda. To se jedin. Sada će biti pivo, ne. Evo vidite moji fanovi kako Milosava kuka. Dobro je lep, da nije. Strašno. Kako je lep? Ljudi u Etiopiji kume ne jedu godinama. A Milosava, vidiš. Kako je to kume, vidiš kako on ekspert za ovo. Gdje je Aljo?